Znači, pravi sebi šejk. Sam. Bez mame. A što hoćeš ti sama da praviš? Zato što da budemo više sposobna za život. Zato što život neće biti lak. Biće težak. I hoćeš tako da počneš sama da pripremaš sebi sve što treba. Exactly. Dobro, od sitnica se počinje, jel tako? Alina nije mogla da skine roller danas. Ništa, eto, snalazi se, šta bi ti sad uradila s tim delom što si jako odsekla? Bravo, i rešen problem. O tome ti pričam. A što je bitno da se snalaziš sama? Molim te objasni. Zato što U životu? u životu neće uvek biti mama tu. Tako. Neće uvek. Nego ćeš nekad morati sama neke stvari da radiš. Zato što šta će da bude kad si tinejdžerka? Bit će strašno. Biće strašno. A te kad si odrasla i onda sve moraš sama da radiš. I kakva sve situacija može da se desi u životu? Može da ti se izbuši guma. Na primjer, da, tačno. Tebi se izbušila guma. Tako je, tako je. Može da ti se desi da ti je auto pokvaren od sred puta, pa moraš da staneš negde. Jako je važno da se snalazite u životu. To je čak važnije od knjige. Istina je. Jel znaš zašto je snalaženje važnije od škole? Zato što u životu neće uvijek biti to mama. I moraš da počneš da se snalaživaš sa... Šta radiš ti? Gledam te. Vidim sam malo da se igraju urantra. Jagode da se igraju. Da plivaju. Da plivaju, da. Sve što mi treba je vanila ice cream i treba mi jagode, treba mi i mlijeko. Sad ćemo da počnemo. Samo te 3 stvari se. Ne, ništa više. Šta sad? Sipamo mlijeko, ali jako pažimo zato što može da ti iscuri ne znam gde. Znači, na sve strane. Ne previše mlijeka, ne jako malo mlijeka, samo između. Ja odmah sve vraćam na mesto da budem uredna, ali papi, napravi haos, prvo sve završi, pa onda se skloni. Moraš da budeš jako pažljiva, ovaj nož. U Americi uvijek jedno deblje nego drugo, znači u zid ima malo veće i malo manje. Rupica. Pa onda uvijek ide ovo deblje u veće rupu i manje u manju. Aha. Za sve ljude koji planiraju da dođu u Ameriku. Kako je? Previše je dobro. Previše je dobro. Znači, i kako si lepo ovo. Sad Svaka čast. drugu stranu, obavezno i druga strana ako nije korišćena. Iako nije korišteno. Treba da bude čisto. A što si ugasila vodu? Da ne trošim vodu. Što? Pa voda je da se troši. Ne, da ne trošim vodu, onda koliko vode koristiš, toliko moraš da platiš. Aha. Živeli.